Sopotu je otvoren filmski festival Sofest, a u čast 30 godina od snimanja filma Maratonci trče počasni krug, izvedena je projekcija ovog kultnog ostvarenja Slobodana Šijana po drami Dušana Kovačevića. Slobodan Šijan nije ni sanjao da će njegovo filmsko ostvarenje postati kultno. Maratonci kao film doživljavaju 30 godina. Da li ste kada ste snimali film očekivali da će biti ovako popularan? Pa ko može da očekuje bilo šta? Mislim, čovek radi posao najbolje što može, pa onda rezultati se pokažu. Koliko puta ste gledali svoj film? Pa ne znam, ne gledam baš tako često, ali nekada sam gost na nekim projekcijama i onda iz radoznalosti da vidim u kom je stanju kopija i šta to u stvari prikazuje, nikad ne znaš, znaš, da li film ima kraj, recimo, znaš. Kovačevićev komad prvobitno nije bio zamišljen kao komedija, već kao kritike sistema u zemlji. Ipak stvari su funkcionisale drugačije u praksi. To je funkcionisalo kao sjajna komedija u ateljevu i mi smo verovali da će biti i na filmu. Imate li neku scenu na koju ste onako, koju posebno volite, za koju mislite da je posebno oživjela ono što ste vi naspisali? Pa, kad gledam ili ako naletim na film, onda obavezno sačekam scenu otvaranja testamenta ili kada se otvara krematorij. To su dve scene, ima još scene sa Zoranom Radmilovićem. Radoslav Zelenović gledao je Maratonce nebrojeno puta. Svojevremeno sam na televiziji rekao da sam jedan film gledao 40 puta i onda mi se javio jedan gledalac i rekao, e, vi ste jedan bedni amater, ja sam neko to tamo peva i Maratonce gledao po 400 puta. Razlika je u tome što sam ja taj film gledao 40 puta u bioskopu, a on je to gledao 400 puta na videu. Ne sećam se koliko sam puta gledao, ali možda važnije od toga je činjenica kako neki filmovi, a Maratonci jesu ta vrsta filma, kako im vreme ne može ništa. Za Mondo TV, Dušan Hadžiniković.